Ovo je odličan pristup, jer ne samo da kaže koliki je rezultat ukupno na nivou cele firme, nego kaže vrlo jasno i šta se dešava unutar firme. I jasno motiviše sve ljude u lancu vrednosti da se maksimalno potrude u onom delu na koji oni utiču. Svako ima svoj deo bilansa uspeha za koji je odgovoran i na koji zaista može da utiče. Na primer, u ovom našem slučaju, prodaja ne odgovara za troškove na koje ona ne utiče. Ona dobila objektivne troškove, to je to. Sve što naprave preko, njihov rezultat. Proizvodnja, s druge strane, opet, ona ne odgovara ukoliko su prodajne cene niže zato što je to posljedica rada u prodaji. Ona odgovara samo da su te cene niže u odnosu na neke planske cene koštanja za neki dati obim proizvodnje i privredne aktivnosti koju smo unapred definisali. Dakle, svako gleda i ima svoj bilans uspeha i zna se koliko je doprineo ukupnom rezultatu. Tamo gde se crvenimo najviše, to je ova situacija, tamo je upala i tamo gori, tamo se traži više pažnje i veća uključenost menadžmenta. Sa ovakvim informacijama vi tačno znate šta treba da radite. Gde da usmerite energiju, resurse, novac, gde da krpite rupe. Sve ovo vam pomaže da radite neuporedivo efikasnije nego do sada, da ne gubite vreme i da ne donosite odluke na osjećaj. Sa ovim pristupom to vreme je prošlo. Ovo vam daje još jednu veliku prednost, da primanja ljudi u ovim organizacionim delovima vežete za njihov konkretan doprinos rezultatu. Ne samo u sektoru prodaje, kako to inače biva, nego u svakom od ovih sektora. Nagrađujete ljude koji zaista doprinose firmi i motivišete ih da naprave još više. I za sebe, i za firmu, i za vas. To je totalno druga dimenzija, jer zadržavate performere, a paralelno s tim rešavate se nekih besmislenih operacija, nekih aktivnosti koje ste možda godinama trpeli i koje su vam cedile resurse. Sve ovo vam je bila priča o finansijskom kontrolingu na jedan drugačiji način. Iz ovoga vidite da to malo liči na računovodstvo, ali nije. Za razliku od redovnog računovodstva, koje mnogi privrednici doživljavaju kao računovodstvo za državu, za APR, za poresku, za banku, ovo je totalno druga priča. Ovo je računovodstvo za menadžere. Računovodstvo koje pomaže menadžerima da bolje i lakše vode firmu i donose odluke i bolje i pametnije. Da naprave sistem koji traje. Finansijski kontroling nije luksuz. To je alat i potreba svih preduzeća koje žele da se bolje organizuju, skaliraju biznis, prodaju biznis, prenesu ga spokojno na sledeću generaciju. Kada se ovako poslože finansije i ovako vodi firma, stvari idu mnogo brže. Ne vrtite više pedale na najmanjem broju obrtaja, trošeći energiju dok vas konkurenti pretiču, već imate automatik menjač koji brzo prebacuje u veće brzine i u nove pobede.